iskustvo onako i životno, i seksualno, i profesionalno. Ja kad vidim čovjeka, 95% slučajeva ja mogu pogoditi kakav je u krevetu i šta tamo po ponašanju, ovo ono. Okej, ja sam spreman za svoje ocjene. Ajde da čujemo ovako. Postaviš ti pitanje, a ti onako odgovor, okej. Prvo pitanje je, kakav misliš da sam u krevetu? A ne ocjenu, nego kao, kakav misliš da mi je vibe u krevetu? Da li sam ono u fazonu... Ili sam ono u fazonu... Ja mislim da si u fazonu kao onaj roleplay, onako... Priđi malo, daleko od mikrofona. Nežan, onako nežno. I poslije baš onako kako ga gurneš, i to je razvaljivanje jako opasno. I kako bi ti reagovala da ti ja gurnem duboko, to tako? Pozitivno. Kako bi ti rekla? Šta bi ti rekla? Ja bi rekla... Kako bi to zvučalo? Dobro, okej, respekt. Gospode Bože, tata izvini, majke. A što sam teo? Kako zove, znači da sam onako hardcore, ali da znam da uvedem u hardcore, jel? Da nisam onako sivolja, nego da imam ulet dobar, da uklizam, da te onako obletim, čipujem te, odrajim mali veliki servis i, znaš, 100% sve. Diznu izmenim i, plivajući. Da, baš onako, bez onih nikakvih glupih kretenja. Nemam ja to, ne. Onako, i onda... Vrum. Ako motorna testera, jeli, kad ga uleti u prvo, je to? Okej, respekt. Ne, procenila me tebra među oči, buraz, ono, sve zna. A koju ocjenu bi mi dala ovako, što misliš u krevetu? Da li to kao valja ili ne valja? Kao od 1 do 10? Ja ne znam, nismo... Pa nešto ti misliš? Ne, pitam, tvoje mišljenje, ne, pošćemo mi. Ja mislim da si 10. Zato što, s obzirom na tvoje ponašanje, na tvoje lice, na to što si Srbin, na tvoje tijelo... Ja sam čuo da devojke kažu da Srbi imaju ozbiljne kurčeve. Jeste. Zato sam ovdje već 4 godine, da znaš. Što znači, ljudi, ajmo Srbi, vadite kurčeve. Ja mislim da si čista 10 u krevetu. Jel? Da. Dobro, hvala. A što se tiče veličine, šta misliš gde sam tu? 17... Kao, pokaži kameri, znači koliko ceniš da sam ja. Ja mislim da ovako. Čekaj, direkt u kameru pokaži, nije tamo kamera, nije tamo. Ovako. Boga mi. Možda je ovako. Boga mi, to je kurčina. Precenila si. Jebote. Kakva je situacija? Hoćeš mi da kažeš kakva je situacija? Ja ću tebe podržati u svakom slučaju. Sa kurčem kakva je situacija? Mogu ti pokažem. Sad? Ne sad. No, mrzi me da čekam. I važi. Da ti pokažem sliku. Pokaži. Čekaj, moram da nađem. Nemam nešto skorije, moram da nađem, ali... Sad došlo ću ti pokazati da znaš, to je od dosta ranije slika. Da. I sad je porastao. Do sad je porastao baš onako, možda čak i 30%. 30% sigurno, ljudi, napišite u chatu, jel lažem ili ne lažem. Jel lažem ili ne lažem, znači minimum 30% je porastao. Ovo je slika recimo iz 2020. Kako se zove, od tad sam ga zalivao, onako, kišnica, upijao sve, narastao je tebra, ono, ne pišite kep, koji ste vi klošari, što ne ste me podržite malo? Podržite, okej, neće oni, ja ću te podržati. Hoćeš da mi ga podržiš? Podržim ili poddržim? Kako god voliš, meni sve odgovara. Pa važi, dobro.